Poštovani vojnici na odsluženju vojnog roka i slušalci klase za rezervne oficire, čestitam vam na položenoj zakletvi. Nema većeg ponosa od date reči da ćete biti u svoju zemlju i svoj narod gde god i kad god to bude potrebno. Ovde su vaši sjajni roditelji, vaše braće i sestre, supružnici, deci i prijatelji, kojima smo zaista neizmerno zahvalni zato što pružaju tako snažnu podršku da vi dođete da budete deo vaše i naše vojske. Znam da su oni jednako doprineli u toj podršci odluci da vi danas budete u ovom stroju. Vi ste odlukom da služite vojni rok svojoj državi postali jedan od ključnih delova bedema odbrane naše zemlje. I to nikada nemojte da zaboravite. Danas ovde u kasarni koje nosi ime čuvenog Živojina Mišića, svi zajedno, potvrđujući tradiciju naše slavne vojske, šaljamo jasnu poruku da su građani Srbije svesni značaja bezbednosti naše zemlje. Ja želim da to kažem zato što mislim da je važno i da se istakne. Danas je ovde sa nama i general major Željko Petrović, koji je komandant komande za obuku, koji je pre toga bio i komandant naše prve brigade, ali u trenucima 1999. godine, kada je ovoj zemlji bilo teško, bio komandant i naših graničara na severu naše zemlje. Ja vas molim da ga pozdravite još jednom. Sa nama su danas u ovom stroju vojnika ispred mene, ispred vas, i tri brata, Mihajlo, Miodrag i Vladimir Vučićević, rođeni istoga dana u 2003. godine, tri brata, tri blizanca, trojke, kako bi mi rekli u Srbiji, ponos naše zemlje, sjajni vojnici u dosadašnjem toku njihove obuke. Hvala vam i vašim roditeljima jer ste odlučili da budete stub odbrane svoje zemlje. Svi vi, dragi vojnici, dragi slušalci klase za rezervne oficire, ste doneli odluku da prođete obuke kako da čuvate svoju otadžbinu i svoje najmilije. Utoliko smo ponosniji na vas, jer ste doneli odluku da budete stub odbrane svoje zemlje, ne razmišljajući o sebi, već upravo kako možete da pomognete Srbiji. Vašim opredeljenjem da dobrovoljno služite vojni rok, pokazali ste da ste odvažni, da ste hrabri, da ste pravi sinovi i kćeri svoje Srbije. Sistem odbrane, čiji deo danas postajete, zaista je ponosan na svakog vojnika i slušalaca ove martovske generacije.